Antikilogram snažno deluje za 10 dana. 5 kilograma manje. U svakoj ženi se krije boginja. To ste vi, kada se osjećate najlepšom spolja iznutra. Predstavljamo Venus iz Žileta. Sa 3 sečiva okružena zaštitnim jastučićima, brije tako blizu u samo jednom potezu i ostavlja vašu kožu primetno glatkom i lepom. Venus, otkrijte boginju u sebi. Kada želite da se razbudite, svaki trenutak je pravi za Knjaz i tako već 200 godina. Savršen spoj crnog i belog. Oživljavaju magiju pravog ukusa Eurokrema. Ko čeka, taj dočeka. Eurokrem sladoled. Svi znaju tako. Alge Turbo Šlank već 20 godina u borbi protiv gojaznosti. S ljubavlju, vaša Božena. Belin. Šta je to? To je pecivo. Vidi čokolada. Šta je sad ovo? Mini Belino za maksimalni užitak. Čokoladno pecivo, Belino i Mini Belino. Boli vas rame, kičma, koleno, šaka? Zglobex može da vam pomogne. Zglobex smanjuje bol, smanjuje otok, povećava pokretljivost. Budite aktivni. Zglobex, prirodno za sve zglobove. A sada i Zglobex mast u apotekama. Zašto se odricati bitnih stvari? Rešenje je Alfa Cash kredit. Za samo 55 evra mesečno. 3000 evra vam je dostupno odmah. Alfa Cash. Jednostavno za sve. Divna si, prava princesa. Dušo, jel da bacim ove tvoje stare gaće? Razlikuj se. Dijetea. Zlatni napitak za mršavinu. Šta je ovo napred, a šta pozadi? A evo i naše prve petorke. Kulenade Bačka 843, ulje Iskon 126, Family Jabuka 71, Napolitanke 68, Duel 3 kg plus omekšivač 399 dinara. U svim Univer Export objektima akcija Napred Srbija od 31. avgusta pa dok god igraju naši košarkaši. Ovog leta i limunima ukus piva. Love Twist. Život je uživanje. Ali mi smo uvek spremni i za razne izazove. Da bismo bili najbolji, moramo da damo sve od sebe. I posle svih napora, voda je ta koja nas gura napred. Uvek ka vrhu. Aquaviva, Opti Mineral Kompleks. Možeš više. Nivea Fresh Natural sa morskim ekstraktima pruža vam sigurnost 48-časovne zaštite i osjećaj potpune svežine. Nivea Fresh Natural Dezodorans. 100 godina nega kože za ceo život. Antikilogram snažno deluje za 10 dana. 5 kilograma manje. Antikilogram snažno deluje za 10 dana. 5 kilograma manje. Naša imperija zaraza se proteže preko celog kupatila. Ali šta je ugrožava? Ko zna? Bilo ko. Gledaj ovamo. Samo jedan čep ekonomičnog i moćnog domestosa razređenog u kanti vode dovoljan je da očisti sve površine u kupatilu i ubije bakterije i viruse pri prvom dodiru. Nemate gde da pobegnete. Domestos, tako efikasan. Jedan jedini čep ubija bakterije i viruse namrtvo, svuda. Postani VIP Prepaid korisnik i čekate neverovatno iznenađenje. VIP je spremio sjajne poklone za novu školsku godinu koja je pred tobom. Sve što treba da uradiš je da dopuniš kredit sa 200 dinara ili više i svaki put te čeka novi poklon. VIP Prepaid. Svaka dopuna poklanja. VIP. Druga priča. Najbolje za grlo, lubenica, u apotekama. Da li vam je dovoljan jedan dobar razlog da promenite šampon? Ja ću vam dati 5. Elsev za potpuno obnavljanje 5 od L'Oreala. Bori se protiv 5 znakova oštećene kose, istanjivanja, lomljivosti, gubitka sjaja, oštre kose i procvetlih krajeva. Moja kosa je obnovljena, jača nego ikad, od korena do vrhova. 5 problema, jedno rešenje. Elsev za potpuno obnavljanje 5. Svi Elsev šamponi, regeneratori i sprejevi za kosu po specijalnoj 25% nižoj ceni. Pripremite se za totalno osveženje. Jelen Fresh Limun.
Novo osvježavajuće pivo sa ukusom limuna. Alo, uzmi me, tvoja sam. Velika letnja nagradna igra. Uzmi novu Opel Corsu. Tvoje su putovanja i bicikli svakog dana. Alo, uzmi me i uživaj. Pažnja, devojke i kokteli nisu uključeni u nagrade. To morate sami. Da li se sećate gospodina Branislava iz Banovaca? Bane ostvario zavidne rezultate. U vratu izgubio 1,5 cm. U grudima izgubio čitavih 7 cm, a u struku ravno 30 cm. Posle 2 mjeseca Bane je izgubio ravno 19 kg. Zahvaljujući algama sve se mnogo bolje, a prijatno me iznenadilo i čaj. Od njega sam izgubio dosta kilograma. Sišla je dvojka, to je najvažnije. Vaše zdravlje je samo vaš izbor. Alge su ne hrana budućnosti, nego hrana sadašnjosti. Bol u leđima, reumatski bol, bol u mišićima i zglobovima su prošlost. Brzo prodirući na mestu primene, Fastum Gel pomaže u otklanjanju bola. Fastum Gel. Za pokret bez bola. Ovog vikenda u Ideji najbolje osveženje. Domaća kajsija 79,99, sladoled Weiss 154,99, Konik pivo 44,99, Jana voda 34,99, kola 2 litra 54,99. Internet koji se prilagođava svim vašim potrebama. Najnovija ponuda. Internet godinu dana po duplo nižoj ceni. Otvorena strana sveta. Open ADSL. Telekom Srbija. Danas vam predstavljamo nov, izuzetno gust deterđent za pranje posuđa, Mer. Da, razvili smo nov, veoma jak, snažan gel, koji je izuzetno gust. Sada u novoj, beloj boci. Izuzetno gust gel pravi veliku snažnu penu i lako rastvara skorelu masnoću. Probajte sada novi Mer po pristupačnoj ceni. Razlikuj se, Dijetea, zlatni napitak za mršavljenje. Dijetea prava pionirska. Znači bliskog prijatelja. Prijatelju, treba mi samo da premostim do sledećeg meseca. Pozajmica. A? On je ušao. Emotivno ga potresti. Mala. Financijska injekcija. U stvari ne do prvog, do 15. Daću vam. Više ne morate pozajmljivati novac od prijatelja i kod nas je potpuno besplatan. Keš krediti Credit Agricole banke uz kamatnu stopu od 0%. Credit Agricole banka. Ko je rekao besplatno? Antikilogram snažno deluje za 10 dana 5 kilograma manje. Antikilogram snažno deluje za 10 dana 5 kilograma manje. 259 dinara za 8 rolni, pa to je preskupo. Za 16 rolni, to je dobro. 24 rolne, pa to je prejeftino. 24 rolne troslojnog Perfeksa za 259 dinara. To je neverovatna ponuda. Perfeks, lakše se briše. Visoka škola modernog biznisa u Beogradu upisuje studente u prvu godinu osnovnih akademskih studija na studijske programe, menadžment u savremenom biznisu i film i televizija, i studente na diplomske akademske studije, menadžment u savremenom biznisu. Prijavljivanje kandidata je 22., 23. i 24. juna 2009. godine od 9 do 16 časova. Polaganje prijemnog ispita je 29. juna 2009. godine u 12 časova i 6. jula 2009. godine u 12 časova u prostorijama Visoke škole modernog biznisa u Beogradu, Požeška 83A. Ostale informacije mogu se dobiti putem telefona 011 3570 977 i 011 3570 975 ili putem sajta www.mbs.edu.rs. Želite stalnu svežinu vazduha u vašem toaletu? Sada postoji lakši način da je imate nedeljama. Samo uzmite Brev Trio Active sa tehnologijom 3 komore za higijensku čistoću, pojačavanje svežine i 3. komorom sa stalnim osveživačem vazduha. Vaš toalet ostaje stalno svež, čak i između ispiranja. Bref 3 Active sa novom tehnologijom 3 komore. Čistoća i svežina koja traje nedeljama. Henkel. Kitty, za devačice, donosi ti super štečice. Hello Kitty
ti sladoled je stigao. Pronađi ga u Nestle frižiderima i čekate iznenađenje. Hello Kitty sličice. Nestle sladoledi. Maybe Baby. Maybe Baby je mini mikroskop kojim sasvim jednostavno, brzo i sa velikom sigurnošću utvrđujete da li ste u plodnim ili neplodnim danima menstrualnog ciklusa. Plodni dani ili ne? Maybe Baby pokaže. Sve je bolje kada se dobro kombinuje, baš kao i Nesti. Iznenađujuća kombinacija ukusa voća i blagodeti čaja. Nesti, uživajte u kombinaciji. Probaj novi Nesti limun, sada još ukusniji. Upoznajte nove totalno letne čipsi ukuse. Osvežavajući čipsi štapići, slatko-kiseli miks. Zabavni čipsi štapići, slano-kiseli miks. Miks zabave i letnjeg osveženja. Čipsi, ne prekidaj zabavu. Zašto sam izabrala Spin? Zato što odlično pere. Zato što ima lepo i praktično pakovanje. Zato što čuva moje ruke i miriše baš kao što volim. Vaš novi deterđent, Spin. Vidi se razlika. Stvarno se vidi. Antikilogram snažno deluje za 10 dana 5 kilograma manje.